što je mene impresioniralo sad pre dolaska na ovaj razgovor, sam čuo da su Bad Blue Boysi pozvali Zvonimira Bobana. Zvonimir Boban ima divne ideje i ja mislim da će, to sam čuo iz nekih izvora, da će Infantino, a ne ovaj, kako se zove? Čeferin. Čeferin. UEFA, je? Čeferin sprema Bobana za svog naslednika. Znači, Boban biti predsednik UEFA. Boban ima divne ideje, Boban je i to. Sad, da se vrati na ovo, juče je to bilo. Pozvali su ga Bad Blue Boys. Čekaj. I? Pozvali su ga Bad Blue Boys? I on im je rekao otvoreno. Mogu preko UEFA i FIFA da sredim da Hrvatska dobije 7-8 stadiona pravih. Znači, FIFA je najbogatija sportska organizacija na planeti. Dobro. Sad su zaradili 3 milijarde u Kataru. Dobro. Dok god Dinamo vodi čovek iz druge države koji je osuđen, nemojte me zvati, ja neću razgovarati ni pomagati Dinamo. Zašto? Ovi rezultati, dve bronze i srebro na svetskom prvenstvu, toga kvalifikuje istog časa. Jer šta je Čeferin? Iz koje je futbolske nacije? Da, nije nogometna nacija. Skijaške nacije, da. Tako je. Tako da sam ja gotovo ubeđen da će Zvone Boban, ako ne na sljedećem kongresu UEFA, onda na onom tamo biti, jer on je mlad, ima vremena za njega.